Postoji jako čudan odnos između čoveka i nekih nezdravih, a ukusnih ili prijatnih stvari uopšte. Probamo ih, dopadnu nam se, kažemo ovo je najjače, a onda probamo još milion puta i napravimo sebi problem kroz zavisnost. U ovom mnogo važnom videu pričamo o tome kako i zašto se skinuti sa šećera, šta to uopšte znači i naravno šta to može da nam donese. Ali pre svega da se razumemo, ja ne pričam da je šećer loš, da nam nije potreban i da je sve sa šećerom loše, naprotiv. Dakle, šećer je primarna sirovina od koje naše telo pravi gorivo, na koje rade i naš mozak i naše telo i svaki ugljeni hidrat koji pojedemo u našem telu razlaže se na proste šećere. I sad već dolazimo do one čuvene teme koju neki bandoglavci koriste da se prave pametni. Šećer je šećer, brate, sve jedno da li iz keksa, cedevite, banane ili brokolija, bitno je brojati makrose, ukupan broj kalorija. To je baš površan i glup pristup, iako, naravno, šećer završi isto u telu, istom logikom možemo da kažemo da je sve jedno koju hranu jedemo, zato što sve što pojedemo postaje g***. E sad malo da popričamo o toj reakciji tela. Kada u sebe unesemo neku namirnicu, ona će svakako u nekoj meri da utiče na nivo šećera u krvi. Meso minimalno, masti takođe, mlečni proizvodi takođe, većina povrća isto ne diže mnogo šećer. E, voće u nekim svojim vrstama ume da digne šećer dosta više i dosta brže. I ta brzina kojom se šećer diže nakon konzumacije neke namirnice, kad se pretvori u vrednost od 0 do 100, predstavlja glikemijski indeks. Primjeri voća sa visokim indeksom su, na primjer, banana 60-65, lubenica 75, mango 60 itd. Još jedna važna, u stvari presudna vrednost koju ovde treba da gledamo je i količina šećera u namirnici, pa lubenica na 100 grama nema više od 10 grama šećera, tako da je to samim tim mnogo manji udarac šećera od, recimo, Coca-Cola, koja je bukvalno tečni šećer sa indeksom blizu 70 i 30 grama šećera u jednoj čaši, ono, par gutlja, a takav je slučaj sa većinom slatkiša i grickalica. U svakom slučaju, kako sebi podignemo nivo šećera u krvi? U pankreasu se luči insulin, hormon skladištenja, da šećer pošalje tamo gde treba. Ako je intenzivna aktivnost u toku ili tek završena, ona je potrošila nešto glikogena iz mišića i jetre i to je idealan trenutak za konzumaciju brzog šećera koji trenutno nadoknadi te rezerve. Zato većina onih koji znaju šta rade nakon treninga ili u toku uzimaju proste šećere i uz to naravno elektrolite za hidriranje. E sad ono ključno, puno sedimo, malo se krećemo, stalno nešto grickamo, stalno sebi dižemo šećer i zbog toga insulin stalno mora da radi. Uneseš neki prosti šećer, šećer u krvi ti skoči, skoči ti i dopamin, hormon sreće, imaš energiju, osjećaš se hiperaktivno, onda skoči insulin, spusti taj šećer i to ispod normale i osjećaš se bezvoljno, slabo, pospano, a mozak kaže daj mi još dopamina, daj mi još energije i onda ga ti uvedeš u još jedan i još jedan krug. Znaš ono, kad jedeš slano, pa slatko, pa ti se opet jede slano, pa se opet zasladiš, pa ti je muka, to je ta igra. Hronično povišen nivo insulina znači i povišen nivo hormona stresa kortizola, pa je u sav taj šećer i insulin još lakše da se ugojiš, naravno kortizol baš pomaže tome. Na duži rok hronično povišen insulin pravi insulinsku rezistenciju, a to u suštini znači da ti treba sve više i više insulina da spusti taj šećer i kad ni više od više nije dovoljno, to se zove dijabetes tipa 2. Sada ću samo na sekund da skrenem sa teme i da ti kažem da je moj program zamršavljanje Fast 5 pravljen baš na principu skidanja sa šećera i sređivanja hormona i metabolizma i da ti garantujem da ćeš, ukoliko se držiš mojih smernica, da skineš barem 5 kg masti za 30 dana. Ako pratiš smernice i ne uspeš, vraćamo ti novac, mada sam ja toliko siguran u metodu i toliko ljudi je već napravilo veliki rezultat da mi je lagano da ovo ponudim. Program čak ni ne uključuje trening, on nije neophodan, samo uključuje ishranu i neke životne navike. Baci pogled na prvi link u opisu videa, a mi se vraćamo na temu. Dakle, čovek je uspeo da izoluje makronutrijent koji u našem telu automatski postaje sirovina za dobijanje energije i krenuo njime da se drogira i to jako. Tako je čovečanstvo danas postalo u proseku jako debelo, tako su muškarci dobili ženske sise i tako sve više ljudi umire od bolesti srca i krvnih sudova. U nastavku ovog videa ja nemam nameru da ti pričam da je šećer zlo, da ga treba zabraniti zakonom, da treba biti non stop u ketozi, ne daj Bože i slično,
ja ću ti pričati o tome šta možeš da dobiješ ako izađeš iz tog začaranog kruga dorađivanja šećerom više puta dnevno i uopšte robovanja osjećaju da moraš da se zasladiš posle obroka, kada gledaš seriju, kada jedeš neko pecivo, kada radiš ovo ili ono. Iako će naravno mnogi pametnjakovići da racionalizuju ovaj problem gojaznosti i da kažu samo treba da jedeš manje, kalorijski deficit je sve. U mojoj glavi ti je to isto kao da ludom čoveku kažeš samo malo treba da smanjiš lude komentare i reakcije i eto nisi lud. Pre svega, evo ti moja priča o skidanju sa šećera onom prvom. Bio sam sa ekipom na Tari za 1. maj kao i svake godine i kao i uvek domaća pita za doručak, kajmak, mleko i tako dalje. I nije loše ako si na odmoru, mada i nije idealno za trening. Ja sam jedini od cele ekipe uopšte pomišljao da istreniram dok smo tu. Uglavnom, trenirao ja ili ne, napadne me glad u vreme ručka, a celo moje društvo ni ne pomišlja da jede do predveče. Tu onda kreće tovarenje grickalicama, ono prvo slatkiši, pa onda red slatkog, pa opet nešto slano, pa opet slatko, a večera dođe tek oko 7-8 kad se ja već osjećam prepuno i onda još grunem neki roštilj ili kotlić preko i napravim onaj najgori mogući osjećaj zapušenosti, pospanosti i naravno ono bola u stomaku, nije mi dobro. Takvih par dana nateralo me da u povratku sa puta kažem sebi da ću na mjesec dana da izbacim sve slatkiše, hlebove, testa, peciva, grickalice, dakle sve što ima dodati šećer i meni to nije problem da odlučim, karakter je tu od uvek. Pa je prve godine to trajalo mjesec dana, onda druge bar dva, treće više od tri i mislim da sam četvrte, pete godine obrnuo krug od cijelih godinu dana da nisam prekršio dogovor sa sobom nijedan. Baš mi se dopao taj osjećaj. Sjećam se koliko sam se radovao tome što mi se ne traži slatko posle jela, što mi je bukvalno ranije zvučalo nemoguće i koliko mi je iz godine u godinu sve više bilo žao da se najedem gluposti i da napravim sebi težinu u stomaku i u mozgu. Sada kada dobro razumemo cijel mehanizam, mogu lako da napravim sljedeću listu svega što se jasno može osjetiti kao poboljšanje posle nekih 2 ili 3 nedelje od izbacivanja koncentrata šećera iz upotrebe. Dakle, niko nije rekao da ne postoji mjesto za proste šećere ili da treba izbaciti ugljene hidrate. Ovdje se misli na slatkiše, grickalice, napitke pune šećera i sl. Samo ih treba ukinuti na neko vrijeme od recimo mjesec ili dva, a posle koristiti bez zloupotrebljavanja, mada sam siguran da većina tada zna kako će. Evo liste nekih od benefita koji dolaze nakon 2-3 nedelje. Pre svega, stabilna energija i stabilno raspoloženje. Šećerni roller coaster koji sebi pravimo ako više puta dnevno pojedemo neki prosti šećer, jako se teško zaustavi u tom danu i sasvim je normalno da kada šećer padne nisko, padnu i naše energije i raspoloženje i kao što sam rekao, mozak nam uvek traži još energije i dopamina, hoću slatko. Zatim, naravno, manje vode i manje sala u telu. Mnogo gojaznih ljudi u stvari jede premalo normalne hrane, ali stalno dosipa šećer u krv koji mora negde da ode i onda naravno zaliha energije je previše, a zadržava se i voda. Još jedan jasan benefit je i dosta bolji nivo mentalnih sposobnosti za učenje, razmišljanje, kreativan rad, aktivan razgovor i mnogo toga. Iako bar meni ove sposobnosti značajno opadaju kad se najedem bilo čega, prosti šećeri to još dodatno pojačaju, bukvalno ne mogu da beknu. Stvar koja će većinu najviše da iznenadi među benefitima je dosta izoštrenije čulo ukusa. Čak i ljubav prema nekim ukusima može da se produbi kada izbacimo veštački koncentrisan ukus energije, to jest šećer. Tada povrće i pogotovo voće bukvalno dobija nov smisao. I onda naravno u priču dolaze benefiti poput manjeg rizika od dijabetesa tipa 2, kardiovaskularnih oboljenja, masne jetre, manje karijesa na zubima, ali to nažalost ono većinu zanima tek kad je problem ozbiljno uznapredovao i kad treba nešto stvarno lečiti, a bolje sprečiti. Dakle, nemoj da budeš većina i većino urazumi se. Ne radi stvari koje te čine mlohavim, jadnim i nadrkanim. E sad, da malo popričamo o nekom realnom pristupu za skidanje sa šećera. Nemoj da zaboraviš pre svega da baciš pogled na prvi link u opisu videa, jer je to baš takav pristup. Iz dana u dan se uvode nove i izbacuju loše stvari i ulazi polako u mod za skidanje sala 30 dana, garantovano 5 kg manje. Ono što samostalno možeš je pre svega da planiraš obroke, jer će prava i relativno zdrava hrana da zauzme mjesto u stomaku i da zadovolji veliki deo realnih potreba za nutrijentima. Dakle, ustaneš ujutru, napraviš sebi omlet i napraviš veliku salatu, ispečeš neko meso koje ćeš jesti za ručak uz drugu polovinu te velike salate. Doručak pojedeš odmah.
To su dva obroka i ostaje ti onda još jedan eventualno toku dana da ga zasnuješ na izvoru proteina poput mesa, ribe, grčkog jogurta, sira, jaja, tofu, sira ili nekog drugog proteina. Čak i da za početak taj obrok uvek bude salata od tunjevine, to je ozbiljan napredak, mada je okej jesti i dva puta dnevno ako si u stanju da jedeš obilni. Osim mesta u stomaku i realno zadovoljenih potreba za nutrijentima, ovaj pristup će ti dati i mentalno uverenje da ti ništa drugo ne treba, a da je potreba da se zasladiš posle obroka upravo zavisnost o kojoj smo danas pričali ili samo navika. U tom smislu može da pomogne i voće. Naravno, iako je ono zasnovano na fruktozi, brzom šećeru, voće, kao što smo rekli, sistem nutrijenata, napravila ga je priroda i naravno ima manje šećera, a ako se još i pojede uz obrok, ima neuporedivo manji uticaj na skok šećera u krvi i samim tim insulina. Drugim rečima, ako je baš frka posle obroka, zasladi se sa pola jabuke, par jagoda, bobičastim voćem ili ananasom. Umerena priča. Za umeravanje unosa i skidanje sa šećera dosta je važno i kontrolisati stres i biti dobro naspavan. I stres i manjak sna dokazano pojačavaju potrebu i želju za brzim šećerima, pa je u periodu kada pokušavamo da pobedimo zavisnost, možda i najvažniji savjet, što duže i što kvalitetnije spavanje. Time se isto bavimo i na ovom kanalu vrlo često. Stres također utiče na naše hormone, kratkotrajni stres je naravno okej, ali biti hronično u nekoj kompenzaciji baš odmaš. Nešto možeš, nešto ne možeš da rešiš, jel tako? Ali nekada ono i samo saznanje da ti se slatko jede zbog stresa je korisno. Tako da treba i to imati na umu. I onda naravno dolazimo do toga da je jako bitno i biti svestan gde se sve dodaje šećer i biti dovoljno sposoban i zainteresovan da čitaš deklaraciju na proizvodu. Ja sam mnogo puta nekoga iznenadio rekavši mu da voćni jogurt ima brdo šećera. A slična je situacija i sa većinom hrane koja se pravi od nečega, pa se pakuje u kutiju, pa traje mesecima i godinama, često tu ima šećer. I na kraju ove liste smernica ipak dolazimo do suštine svih promjena i svih odvikavanja, a to su sloboda i volja. Dakle, jeste sloboda da jedeš šta hoćeš i kad hoćeš, ali je sloboda i da danas odlučiš da nećeš jesti prerađene šećere 30 dana i da to možeš da održiš. Sloboda od svojih slabosti. Mnoge stvari, mnoge navike, pogotovo one koje izazivaju pojačano lučenje dopamina, mi smatramo uživanjem, nagradom ili ventilom, da ne spominjem sada sve vrste dozvoljenih i nedozvoljenih supstanci, ja sam siguran da znaš na šta mislim. Mnogi od njih i nisu stvarno opasne i štetne ako se ne zloupotrebljavaju, već se stvarno koriste retko sa nekim razlogom i sa smislom, kao neka nagrada ili neki milestone. Većina njih postaje opasna kada postane navika, pa od njih zavisiš da bi se osjećao normalno. I tako i sa prostim šećerima, super su izvor energije, super su nagrada, ali su pakleni ako se dorađuješ tokom celog dana. Razmisli dobro o tome i izbori se za svoju slobodu.